sada biti bolje. Pa će. Evo, sad je dobro. Snimam u 60 FPS. Sad sam nešto promijenio malo trapsa. Sad je veoma bolje. Ima nešto u početku nije malo. Da, ja sam zaboravio da ima cooldown. Sad ima kao cooldown na vrhu. Okay, mori. Baby. Još malo drva. Epa. Ovdje je lijepo da napravimo kuću. Da, ovo je vam lijepo mjesto. Sad trebamo još jedno. Ajde, glupe ovce. Sad ćemo easy. Neko vidi ovcu? Ne, samo se čini. Idemo. Ovo je treći. Možemo tu da prespavamo. Nikoga. Ovo je samo random problem. Moram napraviti, pa vidiš kako. Ne želim da idem dublje. Još ono da se ne smrtimo. Stop. Nađemo ovdje. Otuca. Evo ja! Yes! Ajde se. Nije bitno, nije bitno. Ćemo napravimo crafting table. To ćemo napraviti korac. Raspavimo čim padne mrak. Ćemo jednu sekiricu. Ćemo napraviti moć. Da onda idemo drva. Ovo je. Možemo napraviti dosta frušta. Tako. Ja baš i nisam nešto dobro ugradila. Tako da vam izvinite ako je kuća malo vaša. Cijepamo drva. Početak je najdosadniji. Posle kad krenemo da kopimo, bude sve bolje. Možemo to. Ostavimo što ovdje, tako. I tako. Znači, ovdje mogu da bude kao ovdje. Poslije ćemo samo kabel svuda. Puno bajica. Opa! Super! Ajde.
Pravimo jedan stik, pik, mali karampić i jedan mač. Opa. Tako. Sad sve super. Što da imam? Ništa. Ovdje imaš. Privet nosim. Opala, evo ga. Dingo. I da, ovdje isto oklop promijenjen. Ako želite mogu da snimam kao... Da snimam update, kao da revivalujem, da prikažemo što je novo kao verzija, test. Kako se zove. Ovdje iskopam kabel, mislim. Ovako stalno bilo 60 FPS, bilo bi super. Nice. Ja stavim to tako tu. Stavimo malo uglja. I tako. I da se sačekamo da se ovo ispeče. Možda mi se sviđa ako će nam se tako. Dobro sam piće. Jedan mali prozor. Tu. Tako, i kako super. Stavim malo hrane. Ne, glas. Ovo je jagnjetina prelpa. Pravimo malo sušenje. Stavimo na vrh. I sada da uzmemo pjeska. Super. Stavim tu. I tako. Ovo često ćemo staviti tu danas. I stavimo tu. Izgleda su. Da, rekao sam da nisam baš nešto profi za survival. Za kako to gradim. Da, nekako. Još malo iskopam ovo. Nešto tako da proširimo. I tu će da budu vrtaci.
Можемо спати. Люди, те теж зробили. Всім ставте. Чао!